Šta ste da, ovako, ljudi, znači, ja sam, sad ću vam kažem, to sve, samo imam ovde, samo screenshot sam vam pripremio, dragi moji gledalci. Jer ne sam da pokazujem direktno dashboard koliko sam zaradio, to je protiv pravila Kika, tako da sam ja odlučio da screenshotujem i kao, znaš, da pokažem i da se pravim lud. Elem, mene je, sad ću da vam kažem koliko sam zaradio od box meča. Mene je box meč izašao malo više od 100.000 evra. Malo više. Znači, ceo event me je koštao 60 i nešto hiljada evra. Borce sam platio, pa evo sad možemo zajedno da izračunamo, 4 meča po 5.000 za pobednike, 1.000 za gubitnika, znači 5 mečeva po 6.000, 4 meča po 6.000 evra, to je 24.000, plus 20.000 za Bobe i Luku, 44.000, plus bonusi za Luku i Bobija, to je 46.000, za Filku 47.000, za Bizu 48.000, znači 108.000 evra me je koštalo. Šta kaže, zato što ga pola ljudi gleda, dobro, šta ste da kažem, da, znači, izašlo me je 108.000 evra me je koštao box meč. Iskreno, double-ove, brate. Iskreno, ljudi, double-ve za box meč. 110.000 skoro sam potrošio da vama priredim show. Koji youtuber bi to uradio? Evo, pričam realno. Koja javna ličnost bi, brate, koja javna ličnost bi uložila toliko para u sadržaj? Ajde, pričamo realno. U bilo koju formu sadržaja. Niko nikad. A zaradio sam za 2 dana live-ovanja, znači od box meča sam zaradio, evo, za 2 dana $95.000 i za box meč samo $84.000 sam zaradio od box meča, tako da sam u minusu malo više od 20.000 evra. Double-ve! Double-ve! Ali sam poklonio još 200.000 evra naredna 2 dana, tako da sam svakako u minusu jezivom. Ono što je fun fact, ja sam računao da je meni box meč 100.000 evra minusa. Minus skroz. Uopšte nisam planirao da zaradim dinar od box meča, ja nisam razmišljao o tome. I javlja mi ovaj brat iz Kika, Burazeru, gde si Igi? Bre, što je dobar, a to je onaj dobar tech freeze, javlja mi Burazer, kaže, Tebra, uzeo si $84.000 od monetizacije. Bože sačuvaj. Bože sačuvaj, ja se zgranuo. Od kladionica nisam uzeo dinara. Ni dinar nisam uzeo od kladionice, zato što su mi kladionice naš stalni sponzori. Ja kad radim sa nekim sponzorom, ja njih reklamiram, mimo toga što radim live-ove, oni me plaćaju sumanute cifre i kao hvala, ja hoću njih da ubacim u projekte. Trill mi je rekao da će me od sad plaćati za svaki event, dodatno za svaki event, ali mi nisu dali dinara za event. Evo, majke mi. 365 mi nije dao dinara, Trill mi nije dao dinara, Memento Mori mi nije dao dinara. Sponzorisali su, ja sam ih izreklamirao zato što iskreno cenim svoje sponzore. Cenim svoje sponzore i zahvalan, cenim svoje sponzore i zahvalan sam im što su mi sponzori i zato sam ih izreklamirao. Nisam dinar uzeo, majke mi. Pa što nam ne bi rekao, Tero, šta? Uzeo sam 200.000 evra od kladionica. Nisam, ali ću zbog Trilla da imam ugovor, Buraz, sumanut ugovor. Moći ću da izvlačim od 200 do 300 plus 1000, to je moja skromna procena, ali potencijalno ću moći preko 300.000 da izvlačim mesečno od Trilla, Buraz. Double-ove u chatu. I ovaj put nemam procenat koji daje menadžerima. Ne daje menadžerima ništa, jer mi menadžeri nisu završili deal. Ja sam sam završio sebi deal, tako da double-ve za AZ-a.
Ne dajem, tako da tehnički zarađujem još 20% više, buraz. Tako da ludilo mozga, teora koliko ću da zarađujem. I, pored toga imam još neke dilove, brate, ludilo mozga, koliko para ću zarađujem. I sad zamislite, ja uzimam tebra mesečno 300.000 od trila, otprilike, ajde da kažem, plus uzimamo 365, kako se zove, lovu, masu love, neću kažem koliko, to kao, ma što ne bih rekao, brat, uzimamo oko njih oko 100.000 mesečno, buraz, uzimam oko 400.000 mesečno evra i ja sad treba njima dodatno da naplaćujem. Boli me kurac, brate. Ja sam zahvalan mojim sponzorima što mi svakako, brate, plaćaju toliko. Tako da, brate, W i za 365 i za Trill, stvarno, brate. I sad ja kao treba njima dođem i kao, sad spremite lovicu za event. Buraz, ako hoće da plate meni, da mi poguraju, da mi pomognu za event, ja sam zahvalan. Ako neće, buraz, ništa, brate, GG. Kako čovjek laže? Znaš si, buraz, ono još, to je javna tajna, zarađuješ na gubicima, ne, ali ja sad na Trillu nemam procenat od vaših gubitaka, nemam rev share, nemam procenat od gubitaka na 365, samo, brate, dobijam para. 365 su me plaćali za reklamu, pošto znate da nisam live-ovao, nego sam ih reklamirao na Instagramu, plaćali su me fiks. Sada, pošto ću krenem da live-ujem 365 od sutra, preko sutra ću krenem da live-ujem 365 svaki dan, opet će me plaćati na osnovu toga koliko para izvadim i plus fiks za Instagram. Tako da, buraz, ono, lovice će samo da kaplje. Nemam što bi lagao, brate, nemam razloga da lažem, znate da zarađujem masu love i to je to. Kao naš, ja sad krijem, brate, koliko para uzimam i svuda je kod baka, ljudi. Na trill.com je kod baka, na 365rs je kod baka, svuda je kod baka, tako da slobodno cepajte. Brate, ne da ne znam poznatu ličnost koja bi potrošila toliko para, nego ne znam nijednu ličnost koja se toliko daje za svoju publiku nevezano za novac, tako da svaki čas to je, brate, samo nastaje da gaziš jer si najjači. Znate šta je meni drago? Drago mi je što niko, apsolutno niko nije spreman niti svestan kakav sve sadržaj spremam i kakav sve sadržaj ću da vam pružim. Sadržaj koji sam radio, ako se sećate, prema što su mi ugasili kanale, dovodio sam kurve, pravio sam show, bilo je ludilo, bio je jak sadržaj. Sada ide next level. Ide next level, to vam obećavam. Kako next level? Pored toga što ću dovoditi kurve, goste, praviti show, ludilo, bit će apsolutno šizofrenija od live-ova, pored toga, aktivno ću praviti eventove, znači, bit će BFC, bit će humanitarni fudbalski meč, će da bude u junu, tako da se spremite za to, bit će na Karađorđu u Novom Sadu na stadionu Vojvodine, pravimo humanitarni turnir, pozvaću sve youtubere da dođu, pevače koji budu hteli da napravimo veliku utakmicu fudbalsku, da možete vi da dođete, karta će biti tipa 1000 dinara, i sve pare će ići u humanitarne svrhe, vidjet ćemo u tom trenutku kome bude najpotrebnije, da li nekom bolesnom detetu, ne daj Bože, ili nešto slično, pomagaćemo koliko možemo, kako možemo, pored fudbalskog meča napravit ću svoj talent show, bukvalno televizijska produkcija će da bude, sve će biti live, oduševit ćete se, jedva čekam da vidite šta sam vam sve spremio. Zaista jedva čekam i oduševljen sam zbog svih projekata. Tako da, ajmo da krenemo